dobio sam sredstva za samozapošljavanje na konkursu Lokalni akcijni plan za zapošljavanje. Ja sam dobio prvom krugu od opštine Pirot, to sredstvo u iznosu od 160.000 dinara, što je svakom početniku dobrodošlo. To je generalno dovoljno sredstava da se pokriju doprinosi za godinu dana, pri čemu svako od nas planira da ulaže nešto u opremu, tako da sa pažnjivim poslovanjem čak i to je moguće i sam nadam da će do kraja godine kada ta sredstva isteknu da se stvari određeni prihodi i da se posao pokrenu u smeru koji bih ja volio. Recite mi o kom poslu je reč i jesu li ova sredstva dovoljna za početak? Ja sam pažljivo birao, tako da sam tražio da nađem nešto što bih mogao da radim gde u suštini nisu potrebni određeni uslovi tipa poslovnih prostorija, gde je potrebno manje opreme. Ja ću napraviti internet portal, tako da će moje radno mesto biti u internet Petru, što je do duše jedna olakšica, ali im svakako bit će potrebno dodatne opreme da bi se određeni zahtjevi poslovanja izvršili. Znači, potrebna oprema za audio snimanje, video snimanje, to je sve skupo, ali ako vas vodi ideja i entuzijazam, mislim da izvodi.